Vreme. Nemojte da ulažete ništa drugo, ulažite u vašu decu vreme. Deca treba vreme posvetiti. O njima drugo ništa ne treba. Svako dete na ovom svetu mašta da ima oca i majku. I da je voljeno od strane oca i majke. Svako dete. Mnoga deca to nemaju, ne zato što nemaju oca i majku, nego zato što ih nemaju u svom životu. Oni imaju biološkog oca i mater, koji su ih rodili, ali zmija je majka, kad pogledaš. Ali ne možemo reći da je majka. Ona samo izlegne jaja i ona ode, pa kako se izlegne. Nema vaspitanje, nema čuvanje, nema ništa. Krokodil pa zna da čuva i gnezdo svoje u pesku i mlade u onim čeljustima koji služe za raskomadavanje mesa, a on čuva te mlade u svojim ustima. A zmija ne. A i ona je okotila ili šta je već radila. Tako imate i mnogi ljude, žene, očeve, koji nisu ni očevi, nisu ni majke. I onda dete privlači pažnju, radi sve što može da radi, ne bi li došlo do te pažnje.